pomaže Bog, draga braći i sestre, i Hristos se rodi. Evo nas ovde danas na treći dan našeg Božića, na dan Svetog Stefana, i tom prilikom bih hteo prvo da poručim svojim braćama i sestrama iz Republike Srpske srećan dan državnosti Republike Srpske koji je danas, dakle punoletstvo Republike Srpske. Evo nas ovde na prvom balu integracija koji organizuje grad Innsbruck i kuća integracije ovde u Innsbrucku, na kojoj smo mi, Srpska pravoslavna omladina Spoji, pozvani kao predstavnici Srba u Innsbrucku i u Tirolu. Tema ovog bala je bili su deca i svaki narod koji je učestvovao ovde na otvaranju, kao što smo to bili mi. Mi smo, dakle, predstavili jednu uspavanku. Dakle, to su bili narodi svih kontinenta, evo, iz Francuske, iz Madagaskara, naši Austrijanci ovde, Srbi, takođe Albanci, Turci i Kubanci. Mi smo svi zajedno na bini, na otvaranju bala, svi smo zajedno igrali, dakle, koreografiju uz svaku pesmu, dakle, svi zajedno. Dakle, mi smo imali, na primjer, srpsku spavanku sa Kosova, i tako smo dokazali da je Kosovo srpska teritorija, da na Kosovu ima srpske kulture, srpske vere i srpskog identiteta, i uz to nismo učestvovali u pesmi, dakle u koreografiji Albanije, bolje da kažemo kosovskih šiptara koji su bili danas ovde, nismo učestvovali u njihovoj pesmi, i to je jedan znak da mi ne priznajemo takozvanu državu Kosovo, nego hoćemo da istaknemo da je Kosovo srpska zemlja. Uz to smo isto pokazali na ovom balu integracija koji služi za saradnju svih naroda ovde u Austriji, i tako smo pokazali da imamo volje da sarađujemo sa našim sugrađanima ovde, Austrijancima, i to treba da bude znak svih naših članova gde god da su, na primjer u Francuskoj, Švajcarskoj, Italiji i tako dalje, da sarađuju sa narodima gde žive. Toliko od mene i želim vam još jednom srećan Božić.